Poštovani gledaoci, dobar dan. U ovoj današnjoj emisiji družit ćemo se malo sa dvoje mladih ljudi. Oni su sada veoma uspešni advokati ovde u Kaliforniji. Jedan je Nikola Slončar, koji je rođen u Americi od oca Srbina i majke Amerikanke. Jedno vreme su živeli u Zemunu, da bi se kasnije ponovo vratili ovde u Ameriku. Drugi je Saša Bojat, koji je rođen u Sarajevu. 1992. godine je morao da napusti Sarajevo zbog ratnog stanja, on i njegova porodica. Živjeli su 10 godina u Srbiji, za to vreme nisu uspeli da ostvare nikakav status, pa su na kraju rešili da dođu u Ameriku. Oni sada žive ovde u Kaliforniji, jedan i drugi, i veoma su uspešni advokati. Nikola Slončar se bavi krivičnim pravom i tu je zaista ostvario dosta uspeha i dobio je dosta nagrada. Saša Bojat je uzeo specijalizaciju saobraćajne nezgode i lične povrede i tu je zaista jako dobar i dosta tražen. Pa evo da ih upoznamo. Evo, znači, jedan od retkih slobodnih dana koje ti imaš ovde u Americi. Pa, zadnje vreme, da. Zadnje vreme sam baš nešto zauzet s poslom i u nekoj sam tranziciji, tako da treba malo to da se proširi. Pa, danas je nedelja. A nedeljom se ne radi, tako da... Si rešio malo da si izađeš da se prošetaš ovdje? Malo da se prošetam, da vidim svet. Kaži mi, kada ti došao u Ameriku i na koji način to bilo? Došao sam sa ocem i majkom i sestrom 2000-te u Washington State, u grad Spokane. Smo došli iz Kragujevca, ali smo rodom iz Sarajeva. Tako da, posle rata, u stvari, kad je rat počeo, 1992. Mi smo došli, imali smo neku rodbinu u Kragujevcu. Da smo tu došli i tu smo tako, igrom slučaja, ostali. Nekih 8 godina i onda 2000. Posle bombardovanja smo došli po toj izbjegličkoj vizi, tako da smo dobili svi papire, maltene odmah. I ja sam došao u Los Angeles 2009. Da idem na pravni fakultet, pošto sam završio taj gore university u Washingtonu. I tako rešio sam da ostanem ovde, pošto ovde je mnogo lepo i lep je grad i ljudi su fini i kao stranac se čovjek ne osjeća kao stranac, jer ogroman je grad. Ogroman, multinacionalni grad. Da, multinacionalni grad, tako da je mnogo lepo i vreme je lepo i što vidite ovde i ljudi su fini. Kako se ti sećaš tog svog detinjstva u Sarajevu dok si živao tamo? Slabo, onako nešto malo. Bio si mlad dosta, a? Da, ja sam imao, koliko sam, 86. godište, tako da 1992. sam imao 6 godina, 5-6 godina. Tako da je to bilo sve daleko. Da. Onako ponekad se sreća se tako nekih ulica, nekih događaja. Sad šta sam ja to u svojoj glavi formulisao, slušajući druge priče ili šta je to stvarno moja memorija, ne znam. Sreća se tako, znači, malih smica. Da, uglavnom, znači, u Americi živiš koliko dugo već, šta ne? Od 2000-te, znači, 19, sad ćeš malo 19 godina. Mislim da je to neki jun, jul, tako. Sad smo, mislim, došli. I kako je bio taj početak? Pa dosta težak početak. Ja sam imao 14 godina i dosta je teško bilo, pošto nisam znao engleski baš da pričam, tako. Sam iz osnovne škole, 5. 6. i 7. razred, to mi je do duše bila i najniža ocjena, to je bila trojka. Iz engleskog ostalo sam... A čekaj, tebi taj znanje tog engleskog jezika za posao kojim se baviš sad veoma važno. Da, sad je Ali ne znam, nije me toliko valja to zanimalo i ta nastavnica nije bila onako baš... Malo je nervozna bila, to meni nije odgovaralo. I tako da nisam taj predmet uopšte. Mislim, volio sam engleski kao jezik, okej. Ali... Neka je tu bila i četvorka do duše. Čekaj, ta ljubav za pravo i za advokaturu, kada je krenula? Pa to je, ne znam, sad, ja kad sam bio na univerzitetu, te 4 godine, ja sam hteo da budem doktor, i to se u Americi odlučuje posle, mislim, možeš odmah da odlučiš, na početku tih studija, a možeš da odlučiš posle 2 godine. U svakom slučaju imaš 2 godine prostora da odlučiš
šta ćeš da radiš, šta ćeš da budeš. Da. Tako da, ja sam htio da budem doktor i onda sam uzimao neke časove biologije, hemije, šta ja znam, i to mi se nije svidjelo. I onda sam rekao, ajde, šta ćemo drugo? Mislio sam možda da studiram neki film ili tako nešto, pošto sam voleo to, ne znam, neku režiju, nemam pojma. Ali to nije baš onako bilo realno. I onda sam rekao, ajde da vidimo šta je drugo najbolje posle te opcije da budem doktor, i rešio sam da... Sve advokaturom? Da. Da. I koliko je teško bilo završiti tu školu? Pa bilo je prilično teško. Bilo je prilično teško, pogotovo kad engleski nije vam materni jezik, i onda drugačije je pričati engleski jezik, drugačije je pričati engleski jezik u školi, a sasvim nešto drugo da ti je jezik to nešto što koristiš kao nešto što te hrani, nešto, to ti je struka, da znaš da pričaš i da se izražavaš na engleskom jeziku, tako da to je opet neki drugi stepen znanja tog jezika. Tako da je bilo vrlo teško, pogotovo tih godinu, dve dana, ali ali kasnije, posle te druge godine, onda je to bilo mnogo, mnogo, mnogo lakše. Čak šta više, bilo je onako, dosta lako. Ti si jednog dana postao advokat, ili si počeo da radi za sebe, ili si radio za... Ja sam odmah počeo da radi za sebe, igrom slučaja. Saradio sam za jednu firmu u Beverly Hillsu, pre tri godine, ja mislim, pre toga, dok sam još bio u školi i dok još nisam postao advokat, i onda kad sam dobio tu licencu, ja sam se osamostalio, otvorio sam svoju firmu, imao sam jednog klijenta od moga drugara, otac je imao neku saobraćajnu nesreću, i ja sam samo primenio to što sam naučio, i onda je to pošlo malo po malo. Ja sam radio iz kuće, i onda sam uzeo ofis, svoju kancelariju, i malo po malo, i sad se to diglo na neki pristojan nivo, i evo, ko što sam rekao malo pre, sad ću morati da se širim, pošto ne mogu da postignem sve. Ljudi se mnogo sudaraju ovde. Da. Koliko je važno možete uzeti advokata, recimo, kad imaš sabrać? Pa vrlo je važno, vrlo je važno. Ja ne bi radio sam ništa osim ovoga što znam da radim. Ne daj Bože da mi se nešto desi, da imam nekih problema sa zakonom, kriminalno, ja ne bi sam sebe reprezentovao, unajmio bi advokate da to radi, pošto je, nije pametno da se takve stvari rade sam. Pogotovo ako nema... Šta može najgore da se desi? Pa, u zavisnosti situacije, ja sad ne znam, Recimo, ja sam imao saobraćajnu nesreću, udario sam nekoga, imam nekretnine. I sad ona me tuži za neke personal injuries. Pa ako ste udarili nekog iz šta, ja znam sad, ako je sudar bio baš jak i bile su neke veće povrede, taj čovjek može da vas tuži personalno i da vam sve to stavi pod, kako se to kaže, hipoteku, da, na lin. Da postanete bez kuće, bez stana, bez auta, bez svega i svačega. A kad imate advokata, onda advokat vam kaže kako to da zaštitite i da zaštitite svoje interese, naravno. U Americi bez dobrog advokata i dobrog doktora teško može da se rođe. I sveštenika. Dobro, sveštenika kraju, ali to ne treba sad. Ili psihijatra, zavisi koje kraju. Da, psihijatrija. Bazi, ovde su ljudi zaista stalno pod stresom. I ja se sjećam, ja sam dan i godine imao, čerka moja imala saobraćajnu nesreću i ona nije bila kriva, međutim ta žena koja udarila je bukvalno žena koja živi od toga, koja pravi saobraćajne nesreće, i onda je to bilo dosta dugo. Da, ovo je veliki grad, ima svega i svačega, svakakih ljudi i kriminala. Da li si ti upoznao neke ljude koji žive praveći tako neke? Pa ja sam čuo neke priče, nisam upoznao nikoga, ali poznajem neke advokate koje uzimaju takve klijente. I onda od njih prave pare, ali mislim, to nije legalno, tako da ja se ne bavim tim. Niti je legalno, niti je moralno, niti, mislim, to je... Ne bi nikom preporučio to da radi, ali da, naravno da postoji svakakih ljudi. Da li se družiš ovde sa našim ljudima? Družim se. Tu sam sa Nikijem. Nikija, znate, naš advokat Niki. Družim se sa njim i još sa par ljudi. Tako malo sam sad preokupiran, imam dete od 11 meseci, mali Luka. Tako da,
nemam baš puno vremena za druženje, ali kad se nađe vremena, naravno, vidimo se, izađemo, odemo na neki hajk i na plažu ili tako nešto. Na neku našu žurku ispred crkve, neku manifestaciju, nešto vodi tako. Uželimo se naše hrane. Naše hrane, našeg života. Da li si odlazio u Srbiju ili neki drugi kraj? Pretprošle godine i pred 3 godine. A za redom, a pre toga nisam bio 9 godina. Tako, zato što sam bio mnogo zauzet sa školom i sa čitavim tim procesom. Ali bio sam, da, bio sam i sa ženom. Planiram, ako Bog da... Kada je žena iz naših krajeva? Ne, žena je odavde. Aha. Ali je pravoslavna. Tako da... planiramo da vodimo sina u Srbiju i u Crnu Goru i ako Bog da ga krstimo dole pod Ostrogom, tako da je to, ali vidjet ćemo, malo je nemiran, pa da li će moći put da izdrži. Šta kaže tvoja žena, kad je ona posetila, bila je tamo? Da, njoj se mnogo sviđa, ali prelepo. Baš smo juče pričali, nešto smo gledali neke slike, Crna Gora joj se mnogo sviđa, taj... more i pošto je ovde dosta suvo i ti delovi gde je plaža, planine i ta brda do plaže nemaju vegetaciju, a to je malo drugačije dole u Crnoj Gori, što ja nisam ni primetio dok ona to nije videla, i to je se svidjelo. I dosta i narodje se sviđa se hrane i mi smo tople ljudi, bez obzira na to što oni pričaju o nama. Kaži mi, da li si ti osetio nekakvu tu diskriminaciju prema Srbima u Americi ili to samo mit? Pa ne vjerujem da je mit, mislim. Ja sam naravno osetio, ali ne kao zbog toga što sam Srbin, nego verovatno zbog toga što sam drugačiji, ali ja verujem da to i Italijan osjeća i Afroamerikanac ili bilo koliko nije deo te većine. Pogotovo gore u Vašingtonu, gde su uglavnom konzervativni beli Amerikanci. Tako se ne uklapaš u ta njihova verovanja, u ta njihov način života. Naravno da postoji, ali meni to ništa ne predstavlja, tako da ja sam se toga nagledao i u Srbiji, a kamoli ovde. Tako da, ništa novo. A kad tako sretneš s nekim ljudima na sudu i pitaju te odakle si? Ne pitaju, oni kažu da nemam akcenat. Ja mislim da još imam Ne, da li te pitaju uopšte nešto vezano za zemlju, za... Pa kad popričamo, dosta, zato je Los Angeles mnogo lep grad i mnogo bolji, što se mene lično tiče, od ostatka Amerike, zato što su ovde ljudi školovaniji, ipak je ovo veliki grad i ljude zanima odakle si, ko si, šta si, zaista onako iskreno ih zanima. Dok gore po tim manjim krajevima oni nemaju pojma ni gde je Oklahoma, kamoli Srbija. Da. Ali ovo je grad gde ima svega i svačega, ima ljudi sa svih strana sveta, tako da grad koji dočekuje ljude malo bolje. Da li smatraš da bi možda trebali malo više da lobiramo, da nam popravimo taj imidž naš? Pa naravno, ali to valjda treba da počne od države same, ne? Mislim, možemo mi nešto da uradimo ovde, da se skupi nas koliko i u svakom slučaju šta god da uradimo dobro je, ali to treba da se država Srbije da se uključi u tu priču, da daje ljudima pasoš. Ja nemam srpski pasoš, imam samo američki pasoš. A eto, Srbin sam. A da li si pokušao da ostvariš srpsko državljanstvo? Naravno, ali ja kad smo živjeli u Srbiji, mi smo imali izbegličku legitimaciju. Tako da nismo imali pravo glasa tih 90-ih. Iz verovatno razloga koje, valjda nije tako odgovaralo toj državi tamo. Tako da kad smo došli ovde, mi smo dobili papire. Ali ja nemam papire srpski. Tako da to bi trebala država da se uključi, da poveže taj narod, bilo bi dobro da pripoji taj narod, pošto narod ovde stvarno voli tu državu i hteo bi da pomogne, ali šta mogu ja kao jedna individua da uradim? Ili nas pet? Pa da šta, ti kao advokat sasvim sigurno da možeš da učiniš, međutim desilo se skoro nešto veoma čudno, da je država Srbija za počasnog konzula u Los Angelesu izabrala jednog doktora koji nema blage veze sa Srbijom, ama baš nikakve.
Pa da, to su opet izgleda srpska posla. To je. Znaš, to je meni bilo zaista jako tužno. Zar je moguće da u ovoj Americi nema ljudi koji prezentiraju Srbiju mnogo bolje nego neki tamo? Ima ljudi, ja znam, koji ja nema znam blage dosta ljudi koji su spremni da pomognu i da urade nešto i da se žrtvuju, i, ali to treba neko da organizuje, ali nikako nisam ja video tu neku organizaciju. To, evo, ovde sam skoro 20 godina. Ali da ima ljudi koji su voljni da pomognu, naravno da ima. Pa dobro, ljudi koji su još i na položaju, ti si definitivno, znači, u sudstvu tom, ti bi mogao da lobiraš naravno, poprično naravno. Kod i advokata i sudija i drugih ljudi da se taj imidž popravi koliko je god moguće. Apsolutno. Ja ne verujem da oni baš imaju toliko iskvaren imidž o nama, oni su to dosta i pozaboravljali što se desilo u 90-ih, to što oni misle da se desilo u 90-ih. Bombardovali su oni do tad još koliko, 20-ak država. Tako da se zaboravilo malo. Zaboravilo se, da. Pa dobro. Kaži mi, da li postoji neko udruženje naših advokata, recimo, ili tako nekih... Ja sam čuo da nešto postoji, neka devojka naša je organizovala, koja je isto advokatica, ona je radi u sudu, ja mislim, kao za državu radi, kao javni tužilac. Nešto postoji, ja mislim da nešto postoji, da. To je skoro neka organizacija, ali to je organizacija advokata koji se druže i rade marketing zajedno i tako, povezuju se. Da li nikakve političke... Ne verujem, tako nešto. Ne verujem, koliko ja znam. Da. Pa dobro, ali i samim tim da se međusobno poznajete, da, družite, je lepo i... Lepo, pa ima ovde naših, vi znate, naših crkava, ima da. Pet sa crkvom u Orange County, naših pet crkava, tako da očigledno da ima sposobnih ljudi koji znaju da kupe imanje, da izgrade crkvu, da okupe te ljude i žele da urade nešto pozitivno. Ali tu ima očigledno neka diskonekcija. Kad se okupe ti ljudi, pa valjda malo... Pa znaš kako je sad jedna naša poznanica ovde organizuje tako to udruženje Serbian American Association for Prosperity. Pa fino, nisam čuo. Da li si bio? Nisam čuo. Tu se prave skupovi jedan put u par meseci i tako dalje. Da, pa fino. Sve to lepo, ali ono što se meni ne sviđa, što se tu skuplja jedno 300-400 Srba i ode u neki skupi restoran gde opet neka američka kompanija pravi profit, a mi od toga nemamo ništa. Tako to je obično. Organizacija je malo tanka i sad okupljenje naših ljudi, mi malo imamo valjda taj hendikep da ne možemo da se okupimo i da slušamo. Svako hoće da gazduje. Tako svako bi da bude gazduje. Problematično. Što da kažu, previše poglavica, nema dovoljno indijanaca. Nema indijanaca. I što, idemo dalje da vidimo tog druga Nikija. Paži. Sa Nikijem ili ti Nikola Slončarom se nalazimo u njegovom omiljenom restoranu, gde on nekada radio part time kao konobar, bez obzira što je bio završio pravni fakultet i što je počeo da radi svoju praksu. Taj restoran je jako omiljeno mesto i mi smo ovde morali da čekamo više od 45 minuta da bi dobili sto. To je inače i pivara, a oni proizvode svoje nekoliko vrsta svojih piva i veoma je popularno, a nalazi se na samoj obali pored zaista predivnog pira i nije čudo što moramo da čekamo da bi dobili neko mesto i da bi eto uživali u ovom zaista lepom danu. Nikolas se prisjeća dana kada je on morao ovde kao konobar da služi goste i kada je morao da im zadovolji i neke najsitnije potrebe. Smetalo im je ili sunce ili im je bilo hladno, jer kalifornijsko vreme u ovom periodu zna da bude jako promenljivo. Dok je sunčano, veoma je toplo, kako zađe sunce potrebno je ogrnuti jaknu ili se pokriti ćebetom koji se nalazi ovde gotovo na svakoj stolici. Nije bilo ovako da brani od sunca, pa sam morao da stavim na ovo staklo, ljudi se bune, jako je vruće, sija sunce, pa seli se napolje. Duva veca. Ponosan na svoje srpsko poreklo, Nikolas je istetovirao svoje prezime na desnoj ruci, a na levoj ruci Not Guilty. Ovaj dan je bio poseban za njega jer je njemu u goste došao i otac koji živi u Filadelfiji, a to je Nikola Lončar, osnivač Tesline naučne fondacije. K-
koliko si godina ti sada u praksi advokatovska? 7 godina. 7 godina. Za tih 7 godina na kom si mestu po rejtingu u Kaliforniji? Pa ima raznih nagrada, ima AVO, oni su jedan od najglavnijih, imam od njih 10 iz 10, to je najbolji broj od njih. Imam nagradu od National Trial Lawyers, imam dve njihove nagrade. Jedan je Top 40 Under 40, najboljih 40, ispod 40 godina. A onda imaju i Top 100 Trial Lawyers u Kaliforniji. I to nije ograničeno po godinama. Znači, taj Top 40 Under 40 sam dobio pre nego što sam napunio 30 godina. Sad imam 32 i već imam par godina tu nagradu, a imam i taj Top 100, sam isto postigao u Kaliforniji. I sad sam otvorio firmu i u Dallasu, u Teksasu. Tamo isto imam sad dve firme, malo naporno, ali samo napred. Dobro, koliko ti vremena provodiš na poslu sad? Pa dosta. Zavisi uvek kako kad. Kad imam trial neki, to bude po 12, nekad i 15 sati dnevno, a nekad završim i rano, pre ručka ako mora. Evo sad mi je došao tata u goste iz Filadelfije, pa u ponedeljak ću da probam da završim na sudu što ranije, pa da imamo malo vremena ja i on zajedno, pa iduće nedelje ću vjerojatno raditi 70 sati kad počinje jedan trial. Da li nameravaš ove godine da odeš malo do Srbije? Voleo bi, nisam dugo bio, više od 10 godina, 2007. sam prošli put bio. Teško naći vreme i onda pogotovo iz Kalifornije ili iz Teksasa teže nego kad je, što je bilo iz Filadelfije. A letelo se iz Njujorka, pa to je bilo blizu. Sad manje više duplo putovanja. A isto sa dve firme teško. Nadam se, sad ću u maju da odem bar u Filadelfiju za slavu, za Đurđevdan, da budem sa familijom. Ali za Beograd to ne znam. Ne znam kada, ali bi voleo. Evo, završava se još jedan vikend i na putu do kuće Niki je teo da pokaže svom ocu i svom drugu Saši mesto gde je nekada živeo dok je bio ovde u Long Beachu. On sad živi u mnogo boljem i otmenijem kraju, ali mu je Long Beach i ta neka mladost ovde je li prišla srcu i on je zaista ponosan na ovaj apartman gde je proveo neko vreme svog života i svoj početak advokatskog posla. Ovi mladi ljudi se definitivno bave poslom koji je jako, jako popularan i potreban ovde u Americi, u zemlji koja ima najviše zatvorenika na svetu. U Americi su zakoni toliko oštri da se za neke male greške dobija po nekoliko godina zatvora, a nešto malo teže može da se dobije i doživotna, pa i više vekovna kazna zatvora. Niki je bio specijalista za krivično pravo i zaista je branio dosta kriminalaca. To su uglavnom bila deca koja su eto učestvovala, koji su bili članovi nekih bandi i koji su, kako kaže, sa nekih 16, 17, 18 godina sedali na optuženičkoj klupi i očekivali da li će dobiti doživotnu robiju ili će ta kazna biti malo blaža. Niki želi toga svega da se otkači i da pređe samo na krivično pravo, na prekršajno pravo i da se bavi saobraćajkama. Takođe, ovi ljudi vrlo rado bi možda i lobirali za našu zemlju Srbiju, ali samo treba neko da ih to upita.